Pozdrav, dragi moji, Dragana je ovde. Zamolili ste me da pričam o zakonu privlačenja. Nekoliko vas me pitalo šta ja o tome mislim i pretpostavljam da je vaš motiv bio taj što ja uvek idem iz realnog ugla i verovatno vas zanima kako jedan realista po prirodi razmišlja o zakonu privlačenja. I odmah da se ogradim, ovo je lično moje mišljenje i kome se ne dopada nek jednostavno preskoči video, ok. E sada, najveći umovi kroz istoriju čovečanstva su pričali o zakonu privlačenja. Buda je rekao nešto poput, mi smo rezultat onoga o čemu razmišljamo. Albert Einstein je rekao, mašta je sve. To može da se prevede i kao vizualizacija je sve, jel tako? Nikola Tesla je rekao, dobit ćete tačno ono što mislite da ćete dobiti. Ne citiram dobro, ali to je otprilike to. Otac Tadej je rekao, kakve su ti misli, takav ti je život. Znači, ako su najveći umovi u istoriji čovečanstva pričali o zakonu privlačenja, a ovo sve jeste priča o zakonu privlačenja, to znači tu nečega ima, jel tako? Međutim, ja mislim da zakon privlačenja koji nam se danas plasira i način na koji se on danas propagira, mislim da je to sve jedno veliko preterivanje, a objasnit ću vam i zašto i kako. Ali prvo idemo od toga zašto ja mislim da zakon privlačenja funkcioniše. Moje mišljenje je da je zakon privlačenja u stvari da je to pozitivan stav prema životu, znači neki optimističan stav, pozitivne misli. I za to imate odmah dokaz da to funkcioniše. Evo kako. Ako smo pozitivni, imamo pozitivne misli i to plasiramo ljudima, ljudi će želiti da budu pored nas. Što ljudi vole pozitivne ljude, je li tako? Što budemo imali više ljudi oko nas, otvarat će nam se više prilika. Što budemo imali više prilika, veće su šanse da ćemo nešto postići, da ćemo naći partnera, da ćemo dobiti posao, da ćemo dobiti bolji posao i tako dalje. Znači, to je direktan dokaz da naše pozitivne misli nas dovode do ostvarenja nekog našeg cilja, nekog našeg nauma. Mislim da ste skeptik, to bi izgledalo ovako. To neće uspeti, a ne verujem da je ovo dobro, nemoj to raditi. I na taj način, u stvari, radite dve stvari loše. Prva je da terate ljude od sebe zato što niko ne voli skeptične, sumnjičave, negativne ljude, ne voli ljudi da se druže sa njima, a druga stvar je što sumnjičavci i negativni ljudi stoje u mestu zato što ni u šta ne veruju. Mislim, ako razmišljate, to neće uspeti, znači da se time nećete ni baviti, jel tako? Vrlo je logično. I sada, ako su, znači, naše pozitivne misli, zakon privlačenja, ako su nam misli toliko moćne, šta možemo sve da uradimo sa njima? Evo ovako, najbliže što sam ja stigla tome koliko su nam misli moćne je onaj eksperiment sa limunom. Ja ne znam da li ga se sećate i sad za one koji ga se sećaju, koji ga znaju da ponovimo, a za one koji ga ne znaju da im ispričamo nešto baš zanimljivo. Mi smo to imali na nekoj vežbi kada je profesor rekao da zamislimo limun. Kad smo zamislili limun, onda smo trebali da ga isečemo na kriške. Naravno, sve se dešava u našoj glavi, u našim mislima. Nakon toga smo posmatrali limun, pa smo uzeli krišku limuna i počeli da je ližemo. I onda smo počeli da je cedimo u usta. I sad, čitava ova vežba traje nekoliko minuta. I u jednom momentu nama su počele da rade pljuvačne žlezde. I profesor je rekao, a gde je limun? Šta je u stvari u pitanju? Mi smo uspeli našim mislima da nateramo naše pljuvačne žlezde da rade. Mi smo mislima naterali žlezde da rade. Koliko je ovo fenomenalno, koliko je ovo u stvari optimistično. Znači, ako možete da naterate svojim mislima žlezde da rade, šta sve još možete da uradite svojim mislima? Šta možete sa svojim telom da uradite? Šta možete da lečite? I molim vas da zbog ovoga sada što sam ispričala, niko ne odbaci svoju terapiju i počne da se leči svojim mislima. Mislim da ipak ne funkcioniše tako. Ali, zar nije zanimljivo razmišljati na način, ako su nam misli toliko moćne da utiču na telo, na šta još sve mogu da utiču, s obzirom da smo svi energetski, molekularno i kvantno povezani, jel tako? Znači, to je što se tiče dokaza da zakon privlačenja radi. Međutim, kao što sam rekla, zakon privlačenja koji se danas plasira, koji se danas propagira, ja mislim da je otišlo sve u jedno veliko preterivanje. I kao u svakom preterivanju,
Mislim da je sad već donosi možda i više štete nego koristi, u smislu da kada bi preterivali sa vitaminima koji su dobri za nas, na kraju će početi da nam trpe jetra i bubrezi. Ako preterujemo sa fizičkom aktivnošću koja je dobra za nas, pući će nam neki mišić ili ligament. Ako preterujemo u ljubavi, na primjer, prema nekome, umorit ćemo tu osobu našom ljubavlju, ugušit ćemo i ona će otići, a ljubav je dobra, jel tako? Tako da, nijedno preterivanje ne valja, a ja sam uspela da primetim dva preterivanja kada je zakon privlačnosti i privlačenja u pitanju koji se danas plasira. Prvo je to da su mnogi ljudi sebi zbog toga što im je rečeno da treba samo visoko da vibriraju, da će se super stvari dešavati, da su mnogi ljudi upravo zbog toga prestali da preduzimaju akcije i sad sede kućama i visoko vibriraju. Mislim, i na kraju se naravno ništa ne dešava iz toga, ili možda tek po nešto, ne, beznačajno. A druga stvar je još zeznutija, ajmo, situacija, ono, kada imamo pravi problem u životu, na primjer majka koja ima bolesno dete, kako mislite da ona tačno visoko vibrira i da bude pozitivna ako ima stvaran problem? Bilo bi lepo, kao u onom filmu Život je lep, onaj italijanski divan film, međutim nije uvek moguće. Kako otac koji ne može da plati račune i deca mu se smrzavaju, kako onda bude na visini zadatka da visoko vibrira? Šta se ovde dešava, šta je sad produkt toga, ako tim ljudima plasirate to visoko bi vibrira i budi energetski na boljem mestu, dešava se da ti ljudi koji već imaju konkretne probleme dobiju i osjećaj griže savesti, zato što ispada da zato što oni nisu na nivou zadatka, oni nisu visoko vibrirali, oni energetski nisu dobri, zato im se dešavaju ružne stvari u životu. Tako da, znači, ljudi koji imaju već probleme, opteretite još i grižom savešću da je krivica u njima. Zbog toga ova priča da sa današnjim zakonom privlačenja mi je, ali okej, idemo dalje. Ovo me zanima, zagovornike, one potpune zagovornike zakona privlačenja, zanima me ovaj moment. Ako univerzum šalje u naš život ono što nam treba, ako univerzum, dragi Bog, viša sila, vanzemaljci, birajte, ako nam daje baš ono što nam treba, a ne daje nam ono što nam ne treba, kako se to poklapa tačno sa zakonom privlačenja koji kaže da ako visoko vibriramo i jako želimo nešto, da ćemo to i dobiti? Ja više verujem da nam univerzum, držat ćemo se njega, kaže, birajte, dragi Bog, viša sila, da nam daje neprestano prilike u životu, iako smo dobar čovjek, da nam daje dobre prilike u životu. I sigurna sam da nam neće dati stvari koje jako priželjkujemo, a nisu dobre za nas. Setite se kroz svoj život, sigurno ste nekad želeli nešto, možda da se udate za nekoga ko se ispostavilo kasnije da ne bi bio dobar za vas. Možda ste želeli neki posao za koji se ispostavilo da nije baš najbolji posao za vas, možda ste dobili neki drugi. Da li me razumete? Ja više verujem u to da nam univerzum otvara prilike i da nam namerno zatvara prilike koliko god da mi visoko vibriramo. I ovdje bi se u stvari sada opet osvrnula na život Nikole Tesle, zato što ja sam inače veliki fan Nikole Tesle i sve mu verujem. I mislim da se on najbliže primakao zakonu privlačenja, sad ću vam reći i zašto to mislim. Ne znam koliko pratite znači, Nikolu Teslu i njegov život, ali evo, za one koji ne znaju, Nikola Tesla je kao mali ostao bez brata i iz tih nekih strahova je razvio halucinacije koje on opisuje kao bljeskove svetlosti, da se sve dešavalo u svetlosti i on kaže da nije mogao da razazna da li je se to dešava u stvarnosti ili samo u njegovoj glavi. Kasnije su to opisali kao neku bolest, ali nebitno. I to se negdje jako dobro podudara sa zakonom privlačenja, u smislu da kod zakona privlačenja kažu da moramo da proživimo taj trenutak, da ga osjetimo kao da je stvaran. Eto, Nikola Tesla je imao da nije mogao da razazna da li je java ili san, jel tako? Znači, on je proživljavao to bukvalno kao da u tome živi.
Zatim, u onom intervju u hotelskoj sobi, koji je sjajan, preporučujem da ga pročitate, dugačak je, ali super intervju, on kaže da se on prikačio na neki izvor sveopšteg znanja i energije i da odatle crpi svoje ideje. To je druga stvar i treća stvar isto zanimljiva je da Nikola Tesla rekao da ako želimo da razmišljamo o univerzumu, da treba da razmišljamo o energiji, vibracijama i frekvencijama. A zakon privlačenja upravo to kaže. Znači, vibracije šaljemo u univerzum, univerzum nam vraća, jel tako? I sad, jel Nikola Tesla, kada je to izgovorio, seo, prekrstio ruke i počeo visoko da vibrira? Nije. Nikola Tesla je počeo da radi, to jest nije počeo, on je radio ceo život, on je radio do zadnjeg dana svoga života. Pravio je eksperimente, smišljao izume i na kraju je spavao 4 sata dnevno zato što je hteo što više toga da ostavi čovečanstvu. I sad ako razmišljamo na egzaktan način, a o čoveku koji se po meni najbliže prima kao zakonu privlačenja, to jest razumeo ga je najbolje i imamo informaciju da je on preduzimao akcije, da je on radio, šta imamo tu onda dalje da razmišljamo? Ja verujem da zakon privlačenja radi, da on je tu da nas podstakne na akciju, na prepoznavanje svojih prilika u životu. I sad, na primjer, ono kada razmišljamo o nekome koga nismo videli jako dugo i on nam se pojavi u život, to kažu, to je zakon privlačenja. Ili kada pevamo neku pesmu i čujemo je na radiju, zakon privlačenja. Upravo na to mislim. Mislim da zakon privlačenja radi tako da nam univerzum daje dokaze da možemo. To su ti mali dokazi, nekog koga nismo dugo videli, pesma na radiju i to. Znači, postoje dokazi da je univerzum na našoj strani, da će nam pomoći. Na to više treba gledati kao na potvrdu, na podršku univerzuma. Ali sam ubeđena da univerzum nam daje prilike koje treba da vidimo, treba da prepoznamo i da se njih uhvatimo i preduzmemo neke akcije. Znači, 1000% sam sigurna da tako funkcioniše. Na primer, ako želite da zaradite novac, ako želite bilo šta u životu, ali evo novac, vaša prva prilika ujutro koju vam je poslao univerzum je da otvorite internet i da pogledate, znači, neke kurseve, da se obrazujete. Druga vaša prilika je da budete super danas na poslu, da budete radnik dana, radnik meseca. Treća vaša prilika je da postanete fudbaler. Znate, kada bi se oslanjali, što se tiče novca, isključivo na zakon privlačenja, ja bih to sa ovim uporedila. To je kao da se oslanjate na to da ćete popuniti loto listić i zaradit ćete svoj novac. A sa druge strane, neuporedivo su veće šanse da novac dobijete, da ga privučete u svoj život tako što ako preduzmete neku od ovih akcija. Da li me razumete? Na kraju krajeva osvrnite se oko sebe. Svi ljudi na svetu koji su nešto uradili, nešto negde uspeli, svi su se oko toga naradili. Ako hoćeš dobru vezu, hoćeš dobar odnos sa partnerom, pošto ovo je ipak kanal o ljubavi, naradit ćeš se, moraš da se naradiš. I sada, evo za kraj da se osvrnem na jednu simpatičnu anegdotu, meni je bila simpatična, nadam se će biti i vama. Sedela sam jednom sa drugaricama i jedna je počela da boli glava i onda je jedna drugarica rekla pritisni ovde, to leči glavobolju. Ova druga je rekla, ono, ne znam, fali ti tečnost i dala joj čašu vode. Ova treća je počela da je masira i ne znam samo. I dolazi četvrta i kaže, i donosi brufen i kaže, sve to super, sve to jako dobro, ali bolje radi uz brufen. Tako da, ja verujem da je to sa zakonom privlačenja, sve to jako dobro. Dokazi postoje da radi, da je univerzum na našoj strani, ali sve to mnogo bolje radi uz akciju, uz preduzimanje akcija, uz rad. I evo vam, dokazi oko vas su svuda. Znači, tako da ako mene pitate, pre se oslonite na to, pre se oslonite na to da ćete nešto preduzeti. I sad evo, ajde da se malo vratimo na priču o partnerima. Ja verujem da, znači, sad kada je zakon privlačenja u pitanju, da su mnogi ljudi se toliko oslonili na njega da sede kući
vibriraju visoko, pišu specifikacije kakve bi oni partnere, umesto da možda kažu sebi, aha, otprilike želim to, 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 znači super, pošalješ, jel, tu poruku univerzumu i onda preduzmeš neku akciju, ne znam, ono, vežbaš da bi bila zgodnija, čitaš da bi bio pametniji, izađeš negde da bi upoznao ljude, čatuješ sa ljudima, ono, online, odeš na one mreže za upoznavanje, razumete? Zaista više verujem da će raditi bolje uz akciju. Sve je to lepo, list kupusa na čelo protiv glavobolja, bolje radi uz brufe. Tako da, eto, to je moje mišljenje o zakonu privlačenja. Fokusirajte se na to da vam univerzum neprestano šalje prilike, ne ono kao svaki treći dan, ne kao jednom godišnje, kao prilika moga života. Mislim da prilike imate svaki dan, samo što toliko se bavite možda drugim stvarima, na primer time da vi sad nešto privlačite, da prosto ignorišete stvarne prilike oko vas. Opustite se, ljudi moji. Želite, naravno, budite optimistični. Imajte pozitivne misli. Kroz njih smišljajte šta biste mogli da preduzmete. I setite se uvek Nikole Tesle, koji stvarno, znači, ako čitate njegova dela, stvarno ćete videti koliko se on tome primakao, a na kraju je čovjek ipak radio. Nije izvibrirao sve što se tu dogodilo, je li tako? Tako da vaše misli jesu moćne, zakon privlačenja sigurno radi, ali je malo precenjen i verujem da će se u nekom momentu ugasiti barem ovaj način kako ga plasiraju, kao i svi trendovi što se gase. Setite se svih trendova koje smo imali u međuvremenu. Tako da nemojte se opterećivati, jednostavno gledajte da budete pozitivni, da dovedete pozitivne ljude u svoj život, pozitivne prilike, verujte univerzumu da vas podržava, isto tako mu verujte da vam neće dati ono što ste zamislili da vam treba, a u stvari verovatno je bolje za vas da to ne dobijete i krenite u akcije. Sve to radi bolje uz brufen. Ljubim vas, nadam se da vas nisam jako razočarala svojim mišljenjem o zakonu privlačenja. Zapravo mislim da je ovo jedan optimistički stav zato što kaže da vi možete mnogo više od vibracija. I nadam se da će vam se dopasti ovaj video, da ćete ga subscribe, da ćete lajkovati video, da ćete subscribeovati kanal ako već niste, da ćete komentarisati. Ovo je super tema, zato što mogu da se jave i oni koji veruju i koji mi dokaze da zakon privlačenja radi, a isto tako mogu da se jave i oni koji ne veruju i koji se više slažu možda sa ovom realističkom strujom. I mogu da se razviju super debate, ja čitam vaše debate i baš ste mi zanimljivi, volim što ste tu, što tako ono, jedni sa drugima pričate. I ovo će biti baš super tema da se dobro ispričamo, je li tako? Hvala vam još jednom što ste tu i vidimo se u sledećem videu. Ljubimo sve.